malo bi se osvrnuo na neki kažem, ne toliko tehnički aspekt, ali kao na sam fotosmer, na smer fotografije u grafičkoj školi, koja je četvorogodišnji smer. Ako možete da mi rasvijete po sve 4 godine šta se radi u prvoj, drugoj, trećoj, četvrtoj godini i roditelji koji, čija deca žele da upišu grafičku školu, odnosno deca koja žele da upišu, šta mogu da očekuju, kako izgledaju te 4 godine? Pa prvo, fotografija je kod nas, da kažemo tako, polu samofinansirajući smer. Znači, se kaže zato što roditelji to ne znaju dok ne dođu. Dok ne dođu deca, oni to ne znaju. A sad ću objasniti zbog čega. Možeš ti je. Znači, fotoaparat je privatna oprema. To svaki džak ima i svaki džak ima otprilike po 2 aparata. Znači, jedan je za analognu fotografiju koja se radi u prvoj godini. Znači, u prva godina totalno analogna, crno-bela, što je jako bito jer mi... Ne radi se kolor, jako je komplikovano, međutim imamo opremu za kolor. U suštini imamo glave za kolor, imamo procesor za kolor, ali nikad nismo... Mnogo je to zeznutije. Mnogo je. Pisio je za decu koje su tog uzrasta da rade kolor. Koga, ne. Tako je, da. Tako da u suštini u prvoj godini mora da kupi jedan analogni fotoaparat, određenih karakteristika, ne i marke naravno. Marku nikad ne možemo da kažemo. I sad kad bi nas pitao koji je aparat dobar... Pa to je više bitnije da kažem ako film. Tako je. Tako je film, ali kažem, znači sa koji god aparatom da snima mora da ima through the lens. Gledanje, znači pod broj 1 da ima manualna podešavanja, pod broj 2 da li ima izmenjivu optiku ili ima 50 mm objektiv, to je totalno nebitno. Snimaju u studiju sa konstantnom rasvetom i koriste film od crno-beli. Imaju crno-bele fotopapire i to oni moraju sami da kupuju. I sad smo imali dobru stvar, smo uradili sa uvoznikom Fome, to je isto bio naš prijatelj i onda prvo je bio Dejanov prijatelj, pa je sad naš prijatelj. I na kraju mi prodajemo u školi filmove i fotopapire po ceni koju nabavljamo od njega. Znači po nabavnoj ceni. Po nabavnoj ceni koju mi ju nabavljamo, znači da bi naše deca mogla da imaju non stop pristup tome, da ne bi išli svuda po gradu i tražili ili kupovali po skupim cenama. Kod nas može da se kupi to u računovodstvu i jako je dobro zato što tu je odmah i to je to. Mislim. Pristup, jednostavno pristup, zašto bi neko ko dolazi iz... Tako. Pa da, zamisli sad neko ko dolazi iz, ne znam, Batajnice da mora da ide u Staklenac da kupi film ili negde u gradu, nije, ajde, sad da nego da, ne mora Staklenac. Da, mi smo stalno morali da idemo, a i pritom što sad su te cene otišle, prodajne cene u zvaničnim radnjama, i fotopapir i film, ja da to kažem. To nas je najviše i nateralo da napravimo saradnju sa glavnim uvoznikom Fominog materijala. To je odlično. Su oni, da kažem, bili ono, okay s tim? Jesu, kako da ne, svi, mislim, kad pričamo za decu, uvek gledamo da dobijemo neki popust da, ne znam, šta god, samo da učine za decu. I uglavnom, 99% slučajeva svi su radi da nam izađu u susret kad su deca u pitanju, da pomognu. Od plaćanja, od jeftinih delova, čega god. Ipak postoji fotografska zajednica, ipak se potpomažemo svi. Da. Mislim, nebitno je da li mi sarađujemo sa njima privatno ili ne, uvek nam izađu u susret kad je u pitanju škola. Reda veličine, šta roditelji mogu da očekuju, koliki je to trošak, koliko je prilike košta crno-beli film, fotopapir? Crno-beli film košta, ne znam, oko 600 dinara. Za 600 dinara imate film? Dobro. 35 mm. To je baš povoljno, u odnosu na cijelo tržište, to je baš povoljno. Nemoj da nas zakopavaš. A ne, pa jesno, mislim, pristupačno je džacima. Ne, znamo, pa naravno, to je bila i pojenta. Ali to je samo za džake. To je samo za džake, papir je koliko, 1200? 1200, da, 13x18. 13x18, da, 25. 25 Fomin, da. Komada, Fomin, papir. Da, taj koji ste ti koristio tad i mi isto. Aparati sad variraju, to je naravno polovna oprema koja može se kupi od 3 do 5.000 dinara da bude, da kažemo, korisna. Toga ima, na kupujem prodajem, ima aparata koji rade. Ima. Mi uvijek gledamo da posavetimo učenike da se prvo konsultuju s nama pre nego što kupe. U 90% slučajeva mi poznajemo te ljude koji prodaju tu opremu. Jer sami smo kolekcionari, imamo velike količine fotoaparata. Tako da, uvijek gledamo da pomogne. Imamo Čika Mišu na Zelenom vencu koji isto popravlja aparate i naše dece to uglavnom vrati za džabe.
svaka mu čast, i on isto bio jedan prijatelj koji je ostalo poznanstvo od njegovih dana, mislim. Tako da, kažem, znači red veličina, da, 4-5 hiljada dinara može se kupi solidan, dobar aparat sa objektivom. Naravno, naše deca preferiraju, nažalost, ruske fotoaparate, nešto su oni loši, ja se izvinjavam. Znači, Zenit je jako dobar aparat, Praktika je jako dobar aparat, ali u rukama nekoga ko malo više ima iskustva. Tako je, da. Pipavi su za rad malo. Pipavi su za rad, imaju malo teže premotavanje, imaju metalne zupce koje mogu da pokidaju film, ne zatvaraju blendu pri oštravanju, prvo moraš da otvoriš blendu, uoštriš, zatvoriš blendu na nekim objektivima. Znači, da ne bude da su loši aparati, daleko od toga, ima cela zajednica koje obožavaju M42 navoj, nego jednostavno za decu u prvoj godini... Bolje neki Nemci. Pa šta god, samo malo mekaniji fotoaparat. Malo mekaniji. Znači, ne znam, konike su jako, jako mekane i lepe, zgodne za rad, na primjer. Da ne kažemo neke druge marke. Ajde, ali poenta je što mi gledamo da imaju i svetlomer kad rade. Da. Jer većina tih ruskih aparata ili nemaju svetlomer ili je već otišao. Ne rade, tako je. I onda im to donosi dodatnu komplikaciju prilikom fotografisanja. I merenje svetlom. Tako je, mora da ne radi. Ne, imaju dobri aplikacije. Ali opet je, nije tu, nije u aparatu. A, nije, da, jest. Mislim, imamo mi svetlomere, mamine i tako dalje, koje koristimo, pokazujemo, objašnjujemo čemu služe, kako se meri svetlo, upadno, reflektovano i tako dalje. Naravno. Ali opet je mnogo zgodnije njima kad dobiju temu, recimo, da rade portret na dnevnom svetlu, da imaju svetlomer u aparatu, nego da mere telefonom ili ne znam čime, pa da sad pogađaju. Jeste film, kako se zove, dosta onako, da kažemo... Ima dinamički opseg. Tako je, može da se tu omane, koja stopa, nije strašno. Mislim, poenta jeste da oni i pogreše. Dobro, da, naravno, mislim... Oni kad vide količinu filma koju nas dvojica razvijemo u toku nedelje ili u toku tog predavanja njihovog, kad vide koliko mi u stvari filma pucamo, oni onda uskapiraju da oni ne rade ništa. I onda im je ono kao, ja pa pogrešio sam, pa šta misliš koliko smo mi puta pogrešili pre nego što smo dobili dobro? Da. Nego što smo ušli u korak i ono, da znamo svoj aparat u mikromilimetri, da znamo da li treba da preeksponiram, podeksponiram fotku ili šta već da bi dobio to što želim. Mora jedan film da se omane. Pa mora bar jedan film. Imali su situacija da oni izvuku film na svetlu da nam pokažu kakve su fotke. Imao sam ja isto tu situaciju da je samo izašao ovako. Kao ništa. A tako fotke sam neki imao koje sam ne čekao. To se redovno dešava i to je normalno. Ali mora taj jedan presek, svaki sledeći put si. Pazi kako se namotava na puž i sve se uvežba pa se vežba iza leđa da mi se ne slepi. Mora, to jednom je za nauk. Da, znam, ali uvek se dešava, tako da to nije nikakav problem, nasipaju fiksir umjesto razvijača prvo. Kad im dam da vežbe, znaš, pošto ja sad imam namotane filmove koji su eksponirani na nazad u kutije, i onda im dam da vežbe i onda se oni smore, kao ja ovo je dosadno, neću da vežbam, reko vežbe, ispršće ti u mrklom mraku iz špulne na pod i onda će da bude, ja profesore, gde ste, u mrklom mraku da nađemo film. Milite svi ako sednemo kopačići i za leđe na puž navijamo. Praksa mi samo ako i za leđe navijamo puž. I onda pogledamo sve slepljeno. I onda ih pustim i onda im ispadne u mrklom mraku film na pod. I onda reko ništa, sad traži u mraku. Pa kao možete da uđete? Pa ne mogu. Uđemo, osvetlit ćemo film. Nije što neću, nego što ne mogu. Tako je. I onda bude tako, ali mislim to je dobro. Naravno, mislim na tome svemu se uči. Pa naravno. Znači, prva godina je čisto analogna. Jeste, crno-bela i uglavnom su u studiju ili oko škole. Znači, snimaju se sa, sad više nemamo te reflektore, sad imamo konstantnu rasvetu sa 4 sijalice. Šta je ono. Tako da je to super 2 okte i mali tabletop i gde oni vežbaju non stop od... Pa nije baš mali. Ali dobro. Malo je veći. Malo. Megaloman. I gde snimaju grupu sitnih predmeta, na primjer, pa struktura stakla, pa struktura kamena, pa ne znam, sa jednim svetlom, sa 2 svetla, sa glava koja je keramička, to da snime,
i sve naravno da to razviju, razviju ove filmove, razviju fotke, predaju i na crnoj pozadini, na beloj pozadini. To su neke standardne vežbe za prvu godinu gdje oni u stvari probaju uoštravanje, probaju dubinsku štrinu, probaju rasvetu na tim prostim vežbama, jel te? Za njih je to jako zanimljivo i jako komplikovano. I, na primjer, da se ja pitam, stavio bi da crno-bela laboratorija bude u četvrtoj godini, ne u prvoj. Kad već imaju više iskustva. Kad imaju mnogo više. Imaju odnos prema tome. Tako je, kad imaju mnogo više iskustva, jer, nažalost, oni nemaju iskustva i onda im fotke ne budu baš tako dobre i onda on njima bude loše zbog toga i jednostavno moraš svaki put im kažeš da je to ipak iskustvo, da mora da rade više, godine su u pitanju da bi te iste fotografije bile dovoljno eksponirane, jer na film je jako teško grešiti. Mislim, jako je lako grešiti, ali s jedne strane jako je skupo grešiti. Dok sa digitalnim fotoaparatom oni procvetaju posle u drugoj godini, zato što mogu da pucaju hiljade fotografija, troše samo vreme, znači nema filma, nema ničega i tu je malo veće, kako bi rekao... Početno ulaganje, mada ni tu ne mora da bude veliko, mogu da se kupe polovni aparati, mogu da se kupe novi aparati, znači bitno je da bude opet sa izmenjivom optikom i najbitnija stvar je da ima trigger, za trigger kako se zove hot shoot, tako je da bude kakav treba, ne kao kod Canona 2000-4000, oni koji... Imaju cold shoe, ne radi univerzalni trigger na njima, ne radi. TTL radi, ali je kad staviš trigger za Canon, recimo na Canon. Ako staviš univerzalni trigger sa samo srednjim pinom, on ne radi, jer nemaju srednji pin. Sam bi se nadovezao, to da li analogno prvoj ili četvrtoj. Mislim da je dobro što je u prvoj iz razloga što, pogotovo sada kada svi samo klikću, analogna fotografija, upravo što ste rekli, skupo je grešiti, a lako je pogrešiti. I onda nekako natera učenike da uspore, da nauče ekspoziciju, blendu, ajde ok, koliko je ASA film, da ukadriraju, da eksponiraju, da razmišljaju. Analogna fotografija tera čoveka da ipak da razmišlja. Pogotovo sad digitala, samo se vreme troši tak. Malo ih možda tu povučim ručnu kočnicu da malo razmisle, pa ih onda u drugoj godini opet zvrti. Pa. Možda bi bilo dobro recimo da ostane prva, a u četvrtoj samo da imaju još ono dodatno neku blok nastavu, kao laboratoriju ili nešto. Neki da, deo. Da, znači, to bi bilo onda mnogo njima lepše. Upravo mislim da je korisno da bi u četvrtoj bilo mnogo lepše. Da onda mogu da se malo igraju, da se igraju u laboratoriji može mnogo da se igra. Igraju se oni sad, mislim, u četvrtoj godini sa nam. Pa da, dolaze. Ima zainteresovanih. Puno, da. Ajde da se vratimo. Druga godina kreće digitala. Da. Tad se prvi put susreću u školi sa digitalnom opremom, sa aparatima. Šta rade u drugoj godini? Pazi ovako, znači vežbe se uglavnom ponavljaju. Znači, ali od njih se od druge do četvrte godine zahteva da svaki put da se ta vežba uradi mnogo, mnogo smišljenije i mnogo bolje, naravno. Jer oni u prvoj godini, u drugoj godini imaju, ne znam, katalog industrijskog proizvoda, to jest na tabletopu industrijska fotografija, gdje se od njih očekuje da u drugoj godini znaju da snimaju na beloj, na crnoj pozadini, da znaju sa raznim svjetlima da urade, jer su i vežbali u prvoj na toj istoj glavi ili, ne znam, na strukturi kamena. Na strukturi stakla. Stakla, tako je. Dok u trećoj i četvrtoj godini kreće se za zahtevnim tim stvarima da već izlaze iz okvira tabletopa, da kreću da aranžiraju te fotografije, da koriste ovakve stolove, na primjer imamo dosta dobrih pozadina koje smo štampali, koje glume kamen, strukturu, jeste, tako je. Dok u četvrtoj godini se očekuje da od njih naprave komplet proizvod osmišljen za dalji proizvod, mislim za plasiranje. Znači od druge godine, ono, klasika, bela, crna za katalog, do četvrte godine, znači, gdje će biti to na billboardu već ili gdje god. Klasičnom potrebu, da. Recimo, kad pričamo o industrijskom proizvodu, zato smo znali i tebe da predeš kod nas jednom trećoj godini, što je bilo izuzetno dobro i hvala ti na tome što si bio. Hvala vam na pozivu, meni je to bila vrlo, baš velika čast. I učenici su oduševljeni bili, naravno, pogotovo što te dosta njih prati. I stalno su mi isto pitali koji za Marka.
Ali biste mi mogli nas da upoznate s Andrejom. A kako mi da... Sad će da gledaju i podcast, da gledaju profesore. Da, da. I, i zato smo te izvali i zato smo hteli da ti odrediš taj neki malo viši nivo nego koji oni rade, da oni vide da to možda ide još bolje. Jednostavno, od njih se traži kako napreduju sa godinama, tako da im napreduje kvalitet fotografije. Mislim, ne samo traži, nego im se tako i predaje. Takav način predavanja imamo. Da li je to bila novinska fotografija, da li je to bila ne znam, industrijski proizvod, da li je to bila modna fotografija, da li je to bila, ne znam, pozorišna fotografija, portreti. Znači, obrađuju sve moguće teme koje arhitektura. Koje, arhitektura, interijera, eksterijera. Znači, sve. Sve prolaze i jednostavno na kraju četvrte godine se to zaokružuje u taj neki kompletan sistem. Znači, ako pričamo recimo produkt fotografiji od web shopa koji si im ti pokazivo i koji oni rade uglavnom u drugoj godini, znači što kolega kaže od bele do crne pozadine, u trećoj godini aranžiranje, rade nekih fotografija recimo za društvene mreže, do četvrte godine i do kraja, da kada treba da prikažu upotrebu tog recimo proizvoda koji su fotografisani i da imaju zatvorenu priču kompletno od web shopa do same upotrebe. Kao što i ti radiš inače kad radiš za sve svoje klijente. Prosto jednostavno gledamo da uvek zaokružimo tu priču i da to bude ono na nekom svake godine na višem nivou. Što se tiče predavanja, što se tiče prikazivanja, što se tiče samog rada na času do njihove izvedbe, naravno, koja treba da isprati sve to. To je odlično da mogu da napravim neku retrospektivu kako su fotku, ako sad treće godine, šta su radili u drugoj, pa onda u četvrtoj, kako su, da kažem, napredovali, koliko su im se možda neke ideje i pogledi menjali. To jeste, dobro. Da kažem, da uporede. Jeste, ali znaš kakva su današnja deca. Dobro. Svi misle da sve znaju. Dobro. I da su najbolji. I onda je malo teško, znaš, da ih vratiš nazad. I onda kad ih vratiš nazad, zato mi je bilo izuzetno drago što si ti bio da predaješ i što si pokazao svoje radove iz srednje škole, kako si radio i kako radiš sad. Jer su oni bili u fazonu, čekaj vreme, mi stvarno bolje radimo nego što smo radili prošle godine. Sad kad pogledamo one fotke, ono što kod njih vlada, što, pošto su oni, znaš, još uvijek učenici, ne kapiraju taj moment kad mi kažemo, kad isfotkate jednu temu i završite to, prebacite kući na kompjuter, formatirate karticu i nastavljamo dalje. Ne, oni čuvaju na toj kartici sve što su radili ikada u školi i onda kad se vrate, onako slučajno, kao, jo, gledaj što smo ovo fotkali, bože, na što ovo liči, kao. Vidi, ja sam na ovo nekad dobio peticu, sad ne mogu da dobijem pet ovde, šone me maltretira, mučim se tu, radim ovo, ali viši nivo. Pa dobro, znaš, kad se upali, ja sam prvi put blizu glava, pa se okine, ja sećam svojih nekih osjećaja. Da, da. Ovo je bogovski, slikao sam neku drugaricu u studiju, možda sam i te fotke ubacio na prezentaciju, sad se nećem. To je bilo meni, kako svetlo, kako je to sve pozadina ispala, lepo. Ja sam sam sebi Bog bio. Pa da, oni su oduševljeni. I onda sa par godina distance pogledam i kao, uf. Da, da. Mislim, to je super, znači ima napredka. Pa naravno. Pa da, sada druga godina, na primjer, provalili su ove filtere. Dobro. Da, pozadinsko svetlo. I samo crveni. Samo crveno. I zeleni, znači, i rekao i sam plavi. I plavi. I zeleni. Ne znam. Ajde, crveni, okej. Okay. Na onu sivu može da... Ma da ne, na beloj, na beloj. Znači, svaki čas oni su radili sa filtrima. Dok ja nisam ono rekao Nikoli, rekao ja moram ih sakrim ligu ove filtere, jer ono upropastiše se. Znači, kao, ali to je ekstra. Visi, i pustili smo ih, pustili smo ih sigurno. Ja sam u jednom trenutku pitao, će neko da napravi portret da boja kože bude boja kože, da ne bude crvena, plava, žuta, zelena. S obzirom da volite stalno da pravite u svojoj radionici sve i svašta, nosač za gelove, odnosno za filtere, za softbox. To nema nigde da se kupi. Znači, jedini način da se softbox oboji i da se unutra umetne folija oko glave. Otprilike tako ide na drugi, ovaj, odnosno u stvari na prvi. Da patentirate nešto. Što neki nisi rekao da ono? Što da se napravi? Što pre nisi rekao? Evo je. Već mučka. Nije mi palo na pamet, ali... Da može u svaki softbox nekako da stane lepo, da ne mora da ide skroz, recimo, umjesto srednjeg platna, pa, nego da odmah tu stane negdje ispred, da se onda lepo rasprši. Može se misli nešto, to je sigurno. Napravit ćemo softbox sa barndorsom unutra. Sve može da se napravi. No. Koje su im teme za diplomski rad? Kako izgleda diplomski maturski. Rad posle... Maturski. Bože, da, maturski rad posle 4 godine. Pa dobijaju sve teme koje su radili svih 4 godine.
Imamo neki princip izvlačenja tema. Dobro. Nemanja je napisao sve temice lepo, ono smo štampali, napisali, ne sjećam se. I sve su zamutane u kuticu od filma, naravno, crne, da ne može da se vidi šta je. Čiribu, čiriba, ko šta izvuče, to radi. Jeste, zato što nekada je to bilo da oni biraju svoju temu. I što je jako lepo da ti... Ja sam birao svoju temu. Jesi imao sreće u životu. tako da, bilo je lepo, zato što ljudi koji su birali temu, valjda biraš temu koju ćeš da radiš i koju misliš da možeš da uradiš najbolje. I što ne bi dobio dobru ocenu zbog toga. I onda kad su ljudi, đaci, počeli da biraju neke teme koje ne mogu da urade kako treba i kada su počeli da rade teme svi iste, ne bili im neko drugi, na primjer fotografi su nekada se to desilo, e onda je meni prekipelo i onda smo ostavili da se biraju. A mi smo imali, mogli smo da biramo, ali od određenih tema, ako je neko uzeo jednu temu, ne može se ponavljati. Isto od određenih tema, ali nema, znači mora se izvuče i to je super, stalo se šalimo da sam kao loto devojka koja drži onu kutiju i oni izlače i to je jako zanimljivo zato što svaki put izvuku bukvalno na sreću. I ima jedna kutica koja nema ni jednu temu u sebi. To je slobodna tema. I godinama niko nije izvukao slobodnu temu, ali se desilo da u jednom trenutku, ja mislim, troje, četvoro izvuklo slobodnu temu, jedna sam mislio da je to namešteno, da su provalili neki sistem i međutim nije, stvarno su imali sreće. Znaš šta, dešavalo se i to dosta pored toga što svi rade istu temu, da učenici koji stvarno dobro rade i koji stvarno imaju smisla i stila i stvarno žele da se bave ovim poslom, izaberu temu koju stalno rade i u kojoj su mnogo dobri i onda misle da to mogu da urade za par dana. Mm-hmm. I onda se opuste, dođe vreme da se uradi maturski rad i oni bukvalno rade maturski 3 dana i onda dobiju loš ocenu. I onda kao, pa kako ja sam ovo stalno radio, sad ovo ne valja, a pre je valjalo. Pa pre si radio po 2-3 nedelje na tome, 4, koliko traje tema, a sad si uradio za 3 dana. Da, i maturski traje 3 nedelje isto. Da, ja sam i radio. I onda tu dolazi do problema i zbog toga smo ubacili to i imamo bolje rezultate. Da. Znači, neki ljudi koji rade konstantno portrete, koji žele time da se bave samo to, izvuku arhitekturu i razbiju. Dobro, moraju opet malo da izađu iz svojih nekih okvira. Potrude se, rade 3 nedelje. To je fora. Nisu toliko u comfort zoni. O kao, uf, ovo mi baš ne ide, morat ću da se iscimam. Potrude. Da se potrudim baš ljudski i onda stvarno urade dobre fotke. Skoro smo imali, pa da, prošle godine bio jedan naš učenik koji isto radio modnu fotografiju, on će da bude modni fotograf i sve i sad zbog korone i ne znam nija čega sve, mi smo im dozvoljavali da ajde izaberi. Nećemo da izvučemo, izaberite. Neki su bili, ne, ja hoću da izvučem. Da, kao, ipak bolje da izvučem, pa kao, znaš, da se trudim. Teško je izabrati temu, ako im su u slobodu. I on je izabrao modnu fotografiju i za malo da bude kabum. Stvarno? Da. Da, previše se opuste i... Ne bih rekao da se opustio, on je to ozbiljno shvatio, lepo odradio rad, ali je imao neke greške koje nikako nije smeo da ima i koje nije imao tokom ovih godina dok je radio. Jer jednostavno je bio, makar to ja ću da pokidam. Pun samopouzdanja i leta. I onda kad smo ga sastavili na maturskom, kad smo mu videli rad i kad smo mu rekli šta je, kako je. Neću. Nije Nemanja bio njemu u komisiji. Da. Nemanja bio u drugoj komisiji, pošto imamo 2 komisije. Znači, komisija koja pregleda maturske radove nije predavala tom odeljenju u 4. godini da bismo bili, što se kaže... Nepristrasni. No. Meni je tema bila, sećam, autoportreti u refleksijama Beograda. Znam, imao si odraze s onim lutkama. Tako je. Sećate se, dobro. Imamo mi to posadi u Šteku. A, dobro. Ja čuvam radove maturske. Ja sam toliko uživao u tom radu, zato što opet mi je bilo potpuno nešto drugačije što sam do tad radio. I inspiracija mi je bila Vivian Mayer. I na tu temu sam im pisao. Ko će drugi? Na tu temu sam im pisao maturski rad. I ja sam tu, ne znam koliko sam išao, sam bar plašao sam sigurno 5-7 puta, sam, 8 puta sam se šetao po ceo dan po gradu i fotkao i tražio refleksije. Sluške uši i ceo dan. Pa ne može drugačije. I špart. I samo šetam, slušam muziku i gledam svugde, izberem. Tu sam imao
pa ne znam, koliko ide u maturski rad fotografija, sam zaboravio. 30. Ja mislim da si imao ono bar 150, 200, 200 autoportreta tu. Da, bi si izabrao. Ali sam onda, to je toliko bilo teško probrati, ali to onda bilo, te ovako staklo, te onako, pa me ima 6 puta, pa me ima 3 puta, pa je ovdje polomljeno staklo. Pa baš onako morao sam da, dosta sam morao da, ne kažem, drugačije sam video grad. Potpuno sam drugačije doživeo ceo grad zato što sam ga gledao potpuno nekim drugim očima. Mi smo svi stalno u žurbi, kao samo od A tačke A do tačke B. Sad sam išao, svuda sam zverao. I toliko sam uživao u tom maturskom radu i on, sad mi se tako nešto opet radi. I te fotke su mi mnogo dragi. To mi je, znaš šta, mi drugačije gledamo inače sve. Kad smo fotografi, očima fotografa, mislim da žene fotografa hoće da skrenu od nas. Kad krenemo ono, ja vidi ovdje ovo refleksije, ja vidi bara, sad vidim ovo, ja gdje oblak, gdje oblak, evo ga oblak, super, kao ono, kao, ne nade, sad će kiša, znam, ali ekstra je svetlo. Samo čekaj, samo sekund. Ne nade, ja ovdje kući, čekaj, samo sad će mi kadar, čekaj. Znači, ja mislim da to... Ja sam vjernom. Jako je teško istrpeti nas. Svog smućali, to sam terao, da li sam bio drugi, treći, srednji. Negde smo se vraćali nekih prijatelja u kotežu, neka mala uličica u kotežu, krenulo da pljušti kao iz kabla nama kolo na 500 metara. Ja sam ikonom D300, ja sam njega mučenog terao, pa ako nije jedno 5-6 minuta stavio ispod neke bandere, ja sam sliko, ceo ja mokra, D300 mokar, hvala Bogu, ne propušta. Ceo, znači, obojci smo bili mokri skroz i kao, dobro, sine, dosta. Rekao, evo, samo da ubodim fokus, ono D300, jedva u mraku. Ali to su opet te neke ludorije. To su čari, pa da. I dalje mi opet, ta fotka mi dalje drago što ima neku priču iza sebe. Koliko je bodova potrebno za upis na smjer za fotografa? Prošle godine je minimum bio 78. Dobro. Do nekih 87-88 poena je bio upis. Dosta. Imajući u vidu da svake godine se podigne ta crtica kod nas u školi za nekih 2 boda, tako da ove godine očekujemo vjerovatno nekih 80 poena da bude minimum. Minimum? To je dosta porasno. Znači, na toj, da kažem, listi od svih škola u Beogradu, grafička baš se dobro kotira i mnogo brzo se penja na toj listi. Da. I za to je i direktor, na primjer, ta što se zna zbog čega da se, na primjer, kad nešto se, novi predmeti, novi smerovi ubacuju, ta što se zna kako će oni da izgledaju i jako se vodi računa o tome, na popularnosti i svega. I u stvari ti bodovi su nama jako bitni, jer znamo da iz godine u godinu, ako nam se bodovi povećavaju, to znači da je smer tražen, da su ga deca prepoznala, da su ga roditelji prepoznali kao dobar i onda zbog toga oni napreduje. Čim bi krenuli da spadaju bodovi, onda bi već znali da nešto nije dobro sa tim. Tako je i da odmah može da se menja. Šta određuje sa te bodove? Ko to određuje? Ministarstvo. To ministarstvo određuje. Čak i ne znam ni kako, stavno sam pitao kako određuje. Ko je merilo? Da. Ali dobro, znači onda da kažem, ministarstvo prepoznaje koliko sama grafička škola napred, ne znam, ili ostali smerovi isto prate? Da. Znači, cijela škola se bolje kotira. Ko je neki najvažniji skill koji učenik treba da stekne za te 4 godine? Kada izađe iz grafičke škole sa smera fotografije, šta je nešto što najvažnije što on treba tu da ponese iz te škole? Pa možda ljubav prema fotografiji. Jer tim sistemom koji sad mi dobijamo učenike na fotografiji, mi nemamo poseban prijemni za fotografe i dolazi veliki broj učenika koji su dobri đaci u osnovnim školama, ali mi je recimo fotografija na 10. 15. mjestu. I Dešao se. Da, i ono što je jako dobro kod nas je da većina tih učenika na kraju se bavi fotografijom. Znači, dođu kao 15. želja fotografija, na kraju rade fotografiju. Preobratite. Znači, zaljube se u predmet, zaljube se u zanat, zaljube se u umetnost kao što je fotografija i ono što jeste u stvari fotografija i jednostavno nastave da se bavi time. Ima puno primjera učenika koji su izostajali sa nastave, nisu dolazili na praksu. I onda nekim tim, da kažemo, ajde, ne znam kako bih to nazvao, nekim srećnim okolnostima, jednostavno zavole da rade sa nama profesorima, neku komunikaciju sa nama ostvare na nekom drugom nivou, jer mi nismo klasični profesori. I onda zavole jednostavno kad vide nas koliko smo ludi. Mislim da ljubav i entuzijazam mogu da se, kažem, da možete da zarazite druge ljude sa tom energijom i da se to i dešava. Upravo to. I to
to je nešto, recimo, eto, ljubav prema fotografiji što se tiče ovaj, nekog, da kažemo, umetničkog dela. Ako vam je ovo bilo zanimljivo, pogledajte ceo podcast na YouTube-u ili na svim streaming platformama i zapratite ovaj profil za još zanimljivih priča o fotografiji.